I ćao društvo, došli u World of Gaming. Danas ćemo da igramo Modern Combat. Ovdje imamo neki pack da otvorimo. Ajde da ga otvorimo. Šta smo dobili? Čekaj. Ovdje. Ovdje. Čekaj. Ovdje. Dan. Idemo ovo. Opet. Ajde sada nešto. Nešto dobro. Ovo je već bolje. Što je? Ne, ja bi ovo. Čekaj. A da. Sad imam to. A dajte, što ste morali da me naterate? Climb. Ne. Ajmo, čekajte. Puške. Da izaberemo. Ovu. Čekajte, samo. Dobro. Back. Ništa. Mislim smo dobili nešto, čekajte. Zlatno. Ovo. Pa dobio sam tamo. Ništa, evo uzimamo. Kakvo je, brate. Ovdje. MCG. Okej. Jedan s upgrade. Ajmo sada da rasturimo naše protivnike. Back. Čekaj. What? Pa pre je pisalo tu play. Čekajte. Evo ga. Play. Ajde sad, bre. Ovdje. To. Start. Ajde, sada ih rasturimo. Rinoi Temple. Šta je ovo? Dobro. Krećemo. Šta se dešava? What the fuck? Idemo. Bum. Čekaj. Tako se to radi. Ale ova puca. Čekajte. Čekaj. Ne. Čekajte, moramo malo. Nisam dugo igrao. Daj bre. Ajde bre.
ćeš ih pogoditi. Hej. Tako je. Au, malo mi je zalagovao, ali nema veze. Samo da ja njih ubijem. Čekajte, jaj. Jedan mrtav. Za drugo. Ne pomeraj se, bre. Tako je, bre. Čekaj da mi ne dođu ovdje neki. Čekaj se, treba move. Ne, čekajte. Ajmo. Pam. Tako je. Ajmo da vas izrokam. Tako je. Dobre. Ti ćeš mene. Mar. Joj. Headshot je bio. Šta sad? Aha. Šta će sad? Tu će sada bude. Aj. Šta je? Šta se sad dešava? Joj. Joj. Ajde. Tako je. Ajde sad. Ne, a što ja ovdje uopšte radim, Bože? Meni nije jasno, šta visim na glavi? Čekajte. Okej, ovog sam. Okej. Ovdje mi možda čak i omiljen ideja, ali nema veze. Samo da ja njih ubijam. Čekaj, idemo tamo. Ajde sad. Tako je. Tako je. Čekajte. Dobro, ubili smo ih.
trebamo ovdje. To. Ćao. To. Ne bre. Čekaj. O, bre. Dugo nisam stvarno ovo igrao. Ajde, prođi više. Ajde bre, crkni. Ajde bre, izrokaj ih. To bre. Headshot. Ajmo sad. Znam ovaj deo. Ajmo sad, bum. To. Ovdje moram da se pazim. Zbog noža. Tako je. I ovdje isto. To. Sad. Ajde bre, sredi onog. Ajde. To. Tako da vidimo šta smo tu dobili. To. Cancel. Čekaj, samo da vidim. Ništa ljudi. Dobro, da vidimo šta je to. Neka nova puška. Šta? Ovo? Aha. A ja ću ovu bre. Neću ono. Da vidimo šta je ovo. Vidi imamo ove. Dobro. Tako mi izgledamo. I ništa ljudi, to bi bilo to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi i